na redu je učesnica koja kaže da je za sebe high achiever i da pisanjem je počela da se bavi iz inata, što je zaista zanimljivo, a bavi se samoproklamovanom granom poezije koju ona naziva emotivna erotika. Tamara Naumović! Zdravo svima. Nikola, hvala na predstavljanju. Ja inače skoro godinu dana nisam nikada nastupala iz nekih preseljavanja, tako da je ovo moj prvi nastup posle prethodnog šampionata. Pa sam izgubila u finalu, tako da došla sam odmah u prvo mesto, molim. Da. Da biste shvatili ceo potpuni dojam ovog performansa, ja treba da dođem do finala da se pesme poveze. Prva pesma za večera zove se Nojeva barka. Kad se leto provuče kroz pukotine moje depresije, davno zaboravljeno mesto negde iza kraja pameti počinje da svrbi kao fantomski ud izgubljen u ratu. Moje telo drhti dok se slike vrte ko na platnu. Sećam se kako je koristio jamice na dnu mojih leđa kao rovove u kom su se njegove usne skrivale, spremne da napadnu svaki pršljen moje kičme. Moji štitovi, izvijene lopatice ruše se pri udaru njegove vojske, armije sabrane u 10 prstiju, 32 zuba koje umilno, ali sigurno osvajaju svaki pedalj moje kože, ostavljajući ugrize kao jarbole na osvojenim teritorijama. I ta bitka se nastavlja sve dok se ne predam, dok ne posustanem pri udaru njegove požude, dok me ne obuzme želja za hodočašćem ka njegovim grudima preko nadlaktica i uvala sakrivenih iza ključnih kostiju, dok mi se misli ne raspu u pepeo, dok mu se telo ne sruči preko mog, dok ne zatvori vrata za sobom, dok me ne ostavi golu za sobom, a posle njega potop. Dašak vetra provučen kroz pukotinu između krila i okna prozora diše mi zavrat. Golicijo, ko što tvoja brada ume da golica iznad potkolenica. Pitaš me zašto o ljubavi govorim kao o ratu, a ja se pitam da li si zaista imao tu sreću ili nesreću da ljubav provedeš usidren u zalivu, ljubav u zaleđu. Da li su zaista svi tvoji ožiljci samo uspomene na dečačke manguparije, da li se nikada nisi sunovratio u nečije oči? Ali ne bi sad bio tu glavom između mojih butina, da nisi glavom bez obzira bežao tuđih stopala, pa pobode tu kao noj i govoriš da si moj, govoriš da si tu. Tu sam. I ne samo dok se uspinjemo na prstima do zajedničkog vrhunca, tu sam. I kad ne mogu pa odustanem na pola, tu sam. I kad uplakana sedim do pola gola, tu sam. I kad na pola delimo kredu sa kajsijama, tu sam. Pitaš me zašto ljubavi govorim kao o ratu, ja se pitam šta ću kad ne budeš tu. I nije ti jasno zašto te pitam to dok odlaziš go, samo dok upatila. I rekla bih ti da sam patila za rukama koje miluju, a ne koje siluju. Pa osmehom samo doturam jedno nezna. Puštaš me da se pravim naivna, otvaraš vrata, kažeš dođi sa mnom dok upatila. A sa njim potop.